dobro, to je sve srednja škola i osnovna škola. Pa onda ko je uopšte sposoban da... Sad su krenuli da uništavaju i univerzitetsko obrazovanje, vrhunsko univerzitetsko obrazovanje. Zato u ovim oblastima koje su im bitne, kao na primjer oblast nuklearne tehnologije, onda ministarstvo za energetiku, to federalno, oni onda intervenišu. I oni onda kažu, dobro, univerziteti se takmiče na nivou Amerike, ko će da nam da najbolji paket, projekt, gde će studenti moći da budu dobro obrazovani u pogledu osnovnih nauka, dobro usmereni u primenjene nauke koje su potrebne i onda povezani sa laboratorijama gde država hoće da ima kvalitetne ljude, gde onda dobijaju poslove. A tu nema, i vi ste upravo tu, to je vaša delatnost. Jeste. Vi ste znači, i profesor je... i istraživač i radite projekte i sarađujete sa američkom ministarstvom. Znači, u okviru toga ja vodim te velike, da kažem, istraživačke projekte na nivou nekoliko univerziteta, gde mi biramo najbolje studente. Znači, tu je selekcija. Gde su vrlo ozbiljni intervjui, preporuke, razgovori, ocene, testovi, gde, znači, ja i moje kolege procenjujemo da li taj student ima sposobnost da napreduje u datoj oblasti i onda, kako ih privlačimo, damo stipendije. Znači, stipendije, ali samo za prve dve godine. I onda posle dve godine moraju usmeni da... Ispit da polažu usmeni ispit, gde će da govore o svom istraživačkom radu, šta su uradili za dve godine, pogledamo ocene i onda ili će produžiti za sledeće dve, ili nema više. Tako da je to izuzetno oštra selekcija. A dobro, pošto smo sad govorili da je propale su mnoge stvari u sistemu. Važna je osnovna škola pa je propala, važna je srednja škola pa je propala, pa sad izgleda propada univerzitet i tu sve to mi liči kao da pričate o nama. Pa ja ne znam ko je koga kopirao, mislim, stvarno ne znam. Nego me sad interesuje ta tačka, država daje projekte, kako i ona daje i ko mi daje, naša... Korupcija kad dođe, ona dolazi do tačke koje hoćeš, mislim. Ja mislim, kako bi po vama... U ozbiljnim oblastima... Kako bi po vama izgledalo da naše ministarstvo za energetiku daje projekte za istraživanje? Je li tako? Ajde dobro da vidimo kako američko ovo radi. Nažalost, osobe koje su... bile ministarke i vodile to ministarstvo. Dajte američki model, kako je ovde kod njih, pa ćemo onda da se vratimo na ovo naše. Evo ovako, u tom ministarstvu za energetiku, znači, oni pokrivaju... Je to bar ozbiljno? To je ozbiljno. To daj nešto da je ozbiljno. To je ozbiljno. I oni dobijaju budžet. Budžet se dogovara u američkom kongresu, kongres, senat, oni daju budžete. Sad, kako ovo ministarstvo ima nekoliko tih, da kažem, sektora, ja mogu da pričam o mom sektoru, znači ima sektor u okviru ministarstva za energetiku, ima nuklearna energetika, ima ove druge energetike i tako dalje, i onda u okviru toga oni isto dobiju budžet prema tome šta predlože i to je iterativni proces. Znači, ministarstvo da bi odlučilo gde su prioriteti za sledećih nekoliko godina, onda pravi niz sastanaka gde se pozivaju profesori sa univerziteta u tim oblastima, gde se pozivaju istraživači iz laboratorija odgovarajući, gde se poziva industrija. I onda se vode diskusije
šta je trenutno prioritetno? To je, smislu, to je pitanje šta će se finansirati. Da. Znači, šta, gde će da se ide, da, da li će to biti materijali, korozija, da li će to biti razvoj metoda za simulaciju, da li će to biti novi dizajn reaktora. Znači, to se svake godine ponovo se vraća i, da, da, i predviđaju se u sledećem ciklusu koji su prioriteti. I koji su sad američki prioriteti? Onda, I onda kad se to skupi, da, kad prođe taj proces diskusija gde su najviši stručnjaci uključeni sa akademije, laboratorija ovih instituta i industrije i, da kažem, državnih tih službenika, oni se zovu sekretari, onda oni odlučuju koji su prioriteti u dogovoru sa ostalim delovima federalnog rada. I jesu ti sekretari tamo u ministarstvima kompetentni? Ako kažem da je trenutno osoba koja vodi Ministarstvo za energetiku, nuklearna energetika, taj da. Sektor, moja bivša doktorantkinja, da, da, onda koju valja. Znam, onda koja valja. Je izvanredna, da, da. Znači imaju, naravno, imaju pozicije koje su političke, oni koji se postavljaju po političkoj da, liniji, da, da. Koji su katastrofa. Isto ja, kao kod nas, sadašnjoj... to ste dolazili u Ameriku kad to sve isto. U sadašnjoj vladi, nažalost, ja ne znam da li tu ima i jedna odrasla osoba, da tako kažem. Američko je ovo? Jes. O, jadna se, jadna majka, onako je tako. Nažalost, jer su ih birali upravo po tome da je ove vrste, da li one vrste, da zadovolje sve i na kraju nisu kompetentni. To je problem. Što ja vidim. Znači, jednom kad se napravi ta strategija i kad na osnovu te strategije u sledećem ciklusu Ministarstvo za energetiku dobije budžet od kongresa, znači onda predstavnici ministarstva moraju ili u kongres da to brane. I da kaže mi ovo, mi ono i tu dolazi do, dobiju manje, dobiju više i tako dalje. Zavisno od opšte situacije, a kao što sam rekla, dok se nije desilo ono rušenje kula, naša oblast je bila zaboravljena, jedno 30 godina. Da, da. Tako da je broj studenata isto, ako studenti vide da ne mogu da nađu dobro zaposlenje, dobre plate i tako dalje, oni neće da idu u tu oblast. E onda, posle toga je odjednom se promenilo sve, jer je sad nastala paranoja. E onda je naša oblast skočila. Blagotvorno delovalo. Blagotvorno jeste. I tu je bilo, trebamo stručnjake najvišeg profila odmah. Da, da. A ne može odmah. To prođe 10-15 godina dok vi napravite stručnjaka koji je samostalan i naučnika. Tad vaša struka dobija. Yes. Visoko mesto i univerzitet na kome vi... Praktično zadnjih 15 do 20 godina. I vi ste tu šefica? Na neki za te nuklearne nauke? Upravo za tu obuku, obrazovanje, edukaciju ne koristim, jer to nije naša reč. Dobro. I to odmah kritikujem. Da, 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 znači, ljude, znači, sledeća generacija naučnika, stručnjaka, inženjera, to mi obrazujemo sad. To je ovaj veliki projekt koji ja vodim. A recite mi, koliko u američkih univerziteta participira pored togu? 11. Ja vodim 11... timova iz 11 univerziteta. I to je ta glavna liga američka? I to je ta glavna liga, znači kad smo, znači svakog puta, to je na 5 godina. Stalo se... 25 miliona na 5 godina. I onda sledeći put mi moramo ponovo da napišemo elaborat. I koliko su budžeta od prilike desetima miliona? Za 25 miliona za 5 godina, znači ovo je treći put sam dobila. I vi taj budžet od 25 miliona raspoređujete. Ja to kontrolišem. Kontrolišete, raspoređujete. Jeste, ja to raspoređujem prema tome, znači svak od ovih timova
mora da mi kaže, ja toliko studenata, ove projekte, to smo se već dogovorili na samom početku, da. Kad smo poslali taj elaborat. I onda imamo virtualni, naravno, skup. Znači, ovaj naš izvršni tim se sastaje svake nedelje, a taj generalni tim se sastaje jednom mesečno. I oni meni svakog meseca podnose izveštaj, svako od njih, za njihov tim, šta su uradili, koliko radova i tako dalje. I mi podnesimo onda finansijski izveštaj Ministarstvu za energetiku svakog meseca, da. A tehnički svaka tri meseca. I tu je po vama ozbiljno se sad radi. To je ozbiljno. To nije baš ja vašo kao gore. Energetika i pogotovo nuklearna tehnika, to su ozbiljne stvari. Meni je žao što u ostalim stvarima je, mislim, da. To je sve otišlo na drugu stranu. A vidim da se počelo ovo naše ministarstvo za energetiku, da je to posebno simpatično. Jer, kako ono finansira projekte ili uopšte ima li kod nas projekata? Pa, da vam pravo kažem, ja nisam toliko uključena, ali ne mogu da shvatim da se na mesta koja su izuzetno važna, kao što je Telekom, kao što je Elektroprivreda Srbije, znači, te bitne stvari, za nebitne stvari, šta god, privreda, poljoprivreda, znači, hrana, voda, vazduh, energetika, to su najbitnije stvari gde ne možete vi da stavite ljude koji su nekompetentni, ljudi koji su završili osnovnu školu, koji su bili kelneri ili koji su ima bili... Ima i takvi slučajeva. Ima. Vi živite daleko. Keramičari, pa vi znate bolje od mene koje keramičari. Vi živite na Pacifiku, kod i to sve znate. Zato što me interesuje. Vi vidite da vas Srbija stalno je neka je važna. Evo vidite, obsesija Srbija. Srpska akademija nauka i umetnosti, da ne ispane da kritikujem, uradila je nešto i dobro, po meni, oni ne rade ono što treba da rade, kao što i univerzitet ne radi ono što treba da radi. Znači, ako su oni, što se kaže, najumnije glave, tako bi trebalo da bude u raznim oblastima, onda bi oni trebalo po pozivu od države da daju savete, kao što se ovde radi, da daju savete na razne teme. Da. Šta ćemo sa energetikom da radimo, šta ćemo sa kosmetom, šta ćemo sa ovim i sa onim. Tako da je više... Po individualnoj liniji je akademija napravila nekoliko ovih skupova po pitanju energetike. I? Jedan je bio 2012. godine, dok je ministarka bila Zorana Mihajlović. I to je bio stvarno izvanredan skup, imam ovde negde zbornik, gde praktično su skupljene najumnije glave u oblasti energetike i to ne samo jedna, nego sve moguće iz Srbije, uglavnom, jer je u pitanju bila energetika Srbije. Da. I napravljene su analize šta sa ugljem, hidroelektrane, da li nuklearne elektrane ili ne. Znači, kompletno. Da. Obnovljivi, solarne, vetrenjače, da li to nama treba ili ne treba. Napravljena analiza, napravljene preporuke, izdan zbornik. Na tom skupu, pozvano ministarstvo, niko se nije pojavio. Tako. Napravljen zbornik, trebalo je nekoliko meseci do godinu dana. Kad je napravljen zbornik, ja sam bila tamo na promociji. Čitali. Pozvana dotična ministarka da se pojavi, ne, nema je nigde. A što? Ja, pa ne interesuje to nju, jer ona ima zacrtane stvari koje ona treba da radi po nalogu, da ne kažem koga. Pa koga? Da. Iz inostranstva. Znači, ja se potrudim da nađem njene radove, da nađem njen doktorat.
sa ekonomskog fakulteta, sve imam. Nisam ja bio u komisiji. Kad sam iščitala, shvatim da ona ne zna ništa, pa, nažalost. Da, da. I da gura stvari koje su joj rečene da gura. Da, da. Ja onda se zainatim, pošto sam bila tamo, zove Ministarstvo za energetiku, da. Dobijem njenu sekretaricu, molim vas sastanak, ja sam ta i ta, molim za sastanak, imamo ovaj zbornik, izuzetan, diskusiju i tako dalje. Evo danas, evo sutra, evo preko sutra, ništa. Ja onda napišem za politiku, u to vreme sam imala neke novinare koji su stvarno bili dobri sa kojima sam mogla da, da, da sarađujem. Da se očitujete. Jeste, jeste. I već sam objavljivala da, da, komentare. Neke komentare i neke stvari. Pošaljem ja to kritika ministarke. Ne može, cenzura. Znači, cenzurisali su me više puta u politici i onda sam na kraju prestala da pišem. Dobro, to me ne iznenađuje, nego kad spomenu cenzuru, da vidimo vaše iskustvo, vi ste važna osoba ovdje u Americi. Pa umjesto, ovaj, što se tiče dijaspore, što sam ne, ja rekla... Ne, interesuje me kako američka država reaguje, da li to ima cenzure? Ima, naravno, zavisno o kojoj cenzuri govorite. Pričali smo. Cenzura u medijima je totalna.